pre nego što ovog jutra počnete da stužete led sa vašeg automobila, pojačajte radio, jer on diže temperaturu. Samo za vas, Imlek jutro, uz Filipa i Grenovića. Dobro jutro, kako ste? Jeste se razbudili? Imate li flašu kisele pored kreveta? Pa srećna vam nova godina. I ova naša, naravno. Želim vam što više para, svima nam to treba u januaru, više zdravlja, da se ne prehlađujete od samo jednog pada temperature, ali i manje briga i naravno manje petardi, mani jednu da ne čujete u narednoj godini. E tako, sad ja ne znam da li je onim od sinoć praznovanje završeno, ili imamo i reprizu srpske, kako to već ide. Ali ono što je sigurno, pa krajnje je vreme da ozbiljno prionemo na akciju i da se vraćamo u normalu. Ništa mi ne dobacujte, znam koliko je to teško, tako da jedino što mogu jeste da vam poželim dobro jutro još jednom i naravno opusti se i uživaj.